Krava, snežná, poď. Chcú hádať sníh. Hajmo, gor. Hajmo. Jeba. Sad se ne vidi ništa dole na grad, jeba. Pravi snješko. I dila. Psihofizički. Evo nas po snijegu. Po snijegu, no, hej. Bog te, mazi. Joj, oborite. Bukvalo to obori. Ne. Ja isprljače se sva, sva ti gusta prlja. Ustani. Sibir u razvoru. Rusija. Rusija 2022. Tatar. Kakve baš šanse. Vozi. Eba. Ja. Ćao, maj. Prava Rusija. Šotr. Zabijelio je bijelan. Pokrio brijeg. Sada ću malo na vrhu. Ej. Zaboravili smo vodu, ali ima ovu. Ima. Neka se otrujemo od ovih vodurina. Voda, ja jebim. Tam što ima ono neki šmek malo. Malo radioaktivan. Gdje je voda? Gdje pokaži vodu? Šta je to tu? Ovdje, ovdje. Šta je ovo? Napala se već. A voda je. Nije toliko glupo. Kako nacunja. A mi putavci pijemo, snijeg jedemo. Umire može. Gospodje, nađe vodu se. A lijepo je kad snijeg padne, ljepše je nego ono kad je neki dan bilo ono blato, ono kaljuga. Ljepše je ono sve čisto i nema da isprljaš čizme, ono. Ko onda, joj, blata čoveče, kilo. Što sam prišao dana? Vidimo, mi se radimo. Ajde dalje. Što ti je ono? Kakav zapičkujući pogled da je nosio najgore. Grana veća od njih. Evo je koliko izrao šuma, samo što pratite dva puta. Šta ti je? Što normalno? Šta se dešava s tobom? Joj, krme. Upad. Ustani, djete. Upaš ću ja jebe. Svi upadat. Šta će ti toliko granje, bolj? Sve što uradi, bolj, na putu. Na putu mome. Kućeš ti? Hajde, nosi, nosi. Jediš drvo. Kriza, korona. Ooo, nikako lomi gran, gledaj divljaka, precvikaj, i ispade, jaa. Ah!
Očišćavanje pluća. Hajde, isti. Gina. Hajde. Gdje ode Aran? A isti je ova rasa. Gonić. Ali ode on gore. Evo ovo. Bacim komad. Ne daj. Perje zubala. Ovo malo je oči, ona je jaka, ba ona, joj, tu nije ništa. Ej, ona tebe obori. Malo je razvali gubicu. Cimaj. Otmi joj. Daj. Ne znam kak te čeka, ko veli, poganjaj me, počeraj me. Kaka glupa scena. Okršaj. Sad, lako. Aha, ovo je slobodno. Vid. Eto, zajebavaj. Lako, bab, slomit ćeš joj vilcu jebu. Thank you.